I poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli u najnoviju epizodu koju pričamo o hardveru. Danas ćemo da pričamo o najnovim konzolama, najavljen je Xbox, najavljen je PlayStation novi. Šta je bolje? Šta je bolje, šta više vredi našeg novca? U svetu je trenutno malo pomama i manija, ako mogu tako da kažem, za novim stvarima. Tako da one koje je pratio, na primjer, tržište grafičke karti, zna da je Nvidia izbacila novu RTX seriju grafičke karti koja se rasprodala na svetskoj sceni u roku nekoliko minuta, su rasprodali ne znam koliko desetina hiljada grafičkih kartica. Tako da ne čudi što je sad ogromna pomama i za novim konzolama, pogotovo što je ovo sad ona jako bitna nova generacija. Znači imamo PlayStation 5, imamo Xbox Series S i X, ja mislim, ili tako, X, ja mislim da jeste. I danas ćemo pričati o njima, znači da li su dobre, da li vrede naše pare, i da li, koji bi trebalo kupiti od te dve, pošto obe izlaze u isto vreme, ja mislim manje više u novembru, jedan i drugi izlazi. I sada šta se više isplati dati novac? Da li će to biti stari dobri PlayStation 5, pošto svi znamo da je PlayStation 4 iskidao prošle generacije, znači sigurno će i PlayStation 5 biti jako dobar, ili možda ipak taj Xbox i nije toliko loša priča i toliko loša opcija. Tako da ajde da krenemo sa time da pričamo i da ono uz čašu polu popijene vode vidimo šta je to možda bolje. Ok, ajmo odmah da pređemo na stvar. Cena. To je ono što je najvažnije, što nas realno najviše zanima, a posle cene možemo da pričamo o ostalim stvarima. PlayStation 5. Početna cena PlayStation 5, 52.000 dinara za slabiju verziju, odnosno verziju bez optičkog diska, i 65.000 dinara za punu verziju, odnosno verziju sa optičkim diskom. Da li je mnogo para? Neki su se žalili, kažu, na zapadu je jeftinije nego kod nas, iskreno nije mnogo para. Ako uzmemo obzir carine, sve ostale troškove koje jednostavno uvoznici moraju da ispune, apsolutno nije mnogo para. Primjera reda radi veličine, ja mislim da je četvorka koštala, kad je izašla, kad se pojavila kod nas, između 70 i 80 hiljada dinara. Nemojte da me držite za reč, ali prilično sigurno da je 2013. koštala između 70 i 80 hiljada dinara, a da je Xbox u Computerlandu kada je došao koštao preko 100 hiljada dinara. Tako da, u poređenju sa 2013. kada su izašle četvorka i Xbox One X, valjda tako se zvao, ne znam ja koji više model u pitanju, ali kada su izašli prošle generacije Xboxa i PlayStationa, bili su astronomsko skuplji nego što su sada. Razlog zašto je to bilo, zato što su jednostavno morali da uvoze manje količine, jednako manji rabat na te uvozne PlayStation i Xboxove, jednostavno cene morala bude, da se nadoknadi negde drugde, morala bude veća. Danas već imamo pristupačnije cene, ako mogu da kažem. Neko će od vas kaže, ali Milane, opet je 50 evra skuplje nego u inostranstvu. Znam, jasno mi je, ali domaća garancija zaista mnogo znači, verujte mi na reč. Kada su u pitanju konzole se jako kvare. To je ono što je jako bitno, pogotovo prve generacije konzola pregrevaju se, uvek bude gomila nekih bugova koji se posle peglaju, pa onda možda izlaze čak i nove verzije. Znači uvek ima nekih bugova sa konzolama, verujte mi, ne želite ovo da kupite kod Mađara, pa posle ako vam se ne daj Bože pokvari, da idete tamo pa da vraćate, pa da vam menjaju, pa da li ima garancije, da li nema garancije. Zaista za konzolu sa garancijom cene apsolutno prihvatljive, ako mene lično pitate. Također, kupit ćete tu konzolu sada i imat ćete narednih 7 godina, je najvjerovatnije. Ako je PlayStation 4 trajao 7, znači očigledno će PlayStation 5 isto trajati nekih 5 do 7 godina. I da date 50 evra više, zaista, ako mene pitate na duže staze, kada sve to rasporedite, uopšte nije velika cena. S druge strane imamo Xbox malo jeftiniji u startu, slabija verzija, odnosno verzija S košta 42.000 dinara, dok glavna, najjača verzija X košta 65.000, isto kao i PlayStation 5. Zašto Xbox košta jeftinije u odnosu na PlayStation nove generacije? Zato što je Microsoft rešio da napravi dve različite konzole, znači X serija je jača, S serija je slabija, ali to ne znači da na S seriji nećete moći da radite isto što radite na X seriji. Sve će igre raditi isto, jedina razlika je u tome što je X serija predviđena za 4K gaming, dok je S serija predviđena za 2K ili 1440p gaming. Da li to vama kao nekome ko kupuje konzolu zapravo treba da znači? Isto, ja mislim da ne treba, iskreno reći vam zbog čega kasnije, ali isto želim da kažem da s druge strane PlayStation jednostavno
konzola je identična, jedina razlika je da li ima optički disk ili nema optički disk, znači imaju takozvanu digitalnu verziju koja je 100 evra jeftinije odnosno na ovu punu verziju i to je manje više to. Također PlayStation je predviđen za 4K gaming i 4K će sada, možemo kažemo, postati standard za konzole, što je okej, ali opet ako gledamo naše uslove, 4K je možda čak i overkill. E sada, ukoliko spadate među gomilu onih koji još uvijek nisu preorderovali svoje konzole, a zaista ja se iznenadio kad sam čuo da su sve domaće PlayStation 5 konzole već rasprodate na preorderu, i ukoliko spadate među one koji vole da sačekaju prvo to da izađe, da vidite kako to izgleda, pa tek onda da se opredelite da kupite eventualno za novu godinu ili možda koji mjesec posle toga, odnosno da sačekate da svi bugovi i svi potencijalni problemi sa konzolama ispeglaju, što zapravo je jako korisna i jako pametna stvar, dolazimo do pitanja sada šta nama treba, šta mislimo ko će biti pobednik ove generacije. I pre nego što krene bilo koja priča sa time, uvek pričamo o tome ko će biti pobednik generacije. Ko je na kraju napravio bolju konzolu, da li to PlayStation, da li to Xbox. Gomilo vas verovatno gleda na PlayStation koji ima dve verzije, ali su identične hardverski, samo da li imate disk ili nemate disk, i to gledate kao definitivno je PlayStation pobedio, zato što oni nisu napravili taj kompromis i nisu pravili slabiju konzolu kao što je radio Microsoft. Ali, postoji jedno veliko ali u toj priči, PlayStation jeste napravio slabiju konzolu i ta slabija konzola se zove PlayStation 4 Pro. I ta konzola će biti relevantna bar naredne 3 godine, verujte mi na reč. I siguran sam da će sve igre koje budu izlazati za PlayStation 5-icu paralelno izlaziti i za PlayStation 4 Pro. Vjerovato će četvorka polako da gubi tu neku podršku, možda će dobijati po neku FIFA, po neki Pro Evolution Soccer, ali veće igre i bolje igre će sigurno izlaziti na PlayStation 4 Pro i na PlayStation 5-ici. Sa druge strane, primećujete, znači Microsoft je napravio svoju jaku verziju konzole koja je konkurencija PlayStationu 5-ici, odnosno bolja je od PlayStationa 5, a Xbox S je tu da bude bolji od PlayStationa 4 Pro, što svakako jeste, i mislim da zaista, ukoliko želite kupiti novu konzolu, Xbox S je možda fantastičan izbor u tom smislu. Ne samo to zbog toga što za iste pare koliko košta PlayStation 4 Pro, a to je nekih 42-43 hiljade dinara, dobijete bolju, noviju konzolu i naravno imat ćete podršku za igre kroz Xboxov Battle Pass, odnosno kako ga ne zovu Game Pass, koji će vam dostaviti sve najnovije Microsoftove igre, odnosno igre iz Microsoftih studija, za 15 evra mesečno. PlayStation to nema i to je glavni adut Microsofta, zato što kupit ćete konzolu, uplatit ćete PS, igrat ćete sve najnovije igre i nećete morati trošiti dodatan novac na videoigrice, dok s druge strane kupite PlayStation i morat ćete svaku novu igru da platite od 50 do 80 evra, verovatno će to biti cena za PlayStation 5 igra oko 80 evra. Što kada budete počeli da ređate, vidjet ćete da je zapravo dosta skuplje i neisplativije, makar u ovom trenutku. Ok, ali na kraju dana, šta je najbolje da kupimo? Šta sada u ovom trenutku treba da se kupi, šta treba da se preorderuje, koja će konzola po tebi, Milane, biti najbolja? Moj odgovor je veoma jednostavan. Sačekajte još malo. Sačekajte bar jedno pola godine. Sačekajte pola godine da se isprave svi bugovi na konzolama, zato što će 1000% biti problema, biti pregrevanja, biti nekih inženjerskih stvari koje neće biti dobro urađeno, bit će softverskih bugova, ne želite da kupite novu konzolu, priključite za svoj TV i kao fazon ne radi ili nešto se ubaguje ili ne da bože crkne. Sačekajte 6 mjeseci, kupite je posle nove godine. Nemojte da je kupujete sada, nemojte da padate na hype. Ukoliko nemate nikakvu konzolu, a hoćete da kupite nešto, moj savjet je kupite polovni PlayStation 4 sa videoigrama, koji ima gomilu nekih videoigara. To vam je najbolja opcija. 200 EUR ćete ga platiti, posle prodajte ga za 100-150 EUR i onda kupite PlayStation 5. Znači, ukoliko baš ne možete da izdržite, kupite PlayStation 4 ili kupite neki PlayStation 4 Pro polovan sa gomilom igara. Sigurno će moći neko na oglasu se nađe sa gomilom igara. Uzmete, izigrate se, razvalite se od igranja. Prođe 6 mjeseci, posle tih 6 mjeseci prodajte tu konzolu i onda tek gledate koju ćete konzolu da kupite. Taman će tu negde mart, februar, april, u tom periodu će izaći i prave igre za PlayStation 5 i za Xbox.
I onda lepo kažete, ou, izašla je, ne znam, izašao je novi Halo, ajmo da igramo na Xboxu, ili izašao je novi, ne znam, Demon's Souls, ajmo da igramo to. Znači, to je ono što je najbolja opcija. Jer sada kupujete konzolu koja praktično nema nijednu novu igru, iskreno nema ništa novo, uglavnom će biti sve neke igre koje su već ono i bile i koje nisu nešto pretrano zanimljive. Onda da, samo da bi rekli ste kupili PlayStation 5 ili novi Xbox, razumem, neko i to voli. Ali kao neka realna potreba, zaista ne treba vam uopšte nova konzola u ovom trenutku, sačekajte bar jedno pola godine pa onda kupite. Sačekajte to na prvo sniženje koje će biti sasvim sigurno. S druge strane imamo drugu priču, a to je da li je Microsoftova konzola previše slaba, govorimo na seriju S. Jao Milane, slabija je, ne znam, jest jeftinija, ali vjerojatno je lošija, nešto tu neće raditi. Jedina loša stvar na toj konzoli je što će imati SSD od 500 GB. Eto, mogu to da kažem da je jedino loše. Ali opet, ako uzmemo obzir da će vjerovatno igre za nju imati manje teksture, pošto igre nativno raditi u 1445 rezoluciji, vjerovatno igre neće imati fazon po 150-200 GB, kao što imaju ove 4K varijante. I zašto je totalno okej novi Xbox S? Zato što većina vas nema 4K televizor, da se ne lažemo. Znači, budimo realni, znači, koliko vas u Srbiji posjeduje 4K televizor? Jako je mali procenat vas koji posjeduje 4K televizor, a da ne pričamo o 4K televizoru koji radi na 120 Hz. Znači, ja mislim da će ova konzola biti sasvim sposobna da igre u 4K rezoluciji u nekih 30 do 60 frame-ova. Znači, svi Full HD televizori, znači 1085 rezolucija, o toj govorimo, to je rezolucija 90% televizora u Srbiji. Nova Xbox konzola će njima da radi besprekorno dobro, svaka nova konzola će raditi brutalno dobro na njoj, tako da ne morate da se brinete što nećete kupiti X seriju, zato što S serija će raditi savršeno dobro na vašem TV-u koji je vjerojatno Full HD. Ako imate 4K televizor, opet kažem, 99% garantujem da nemate 4K televizor sa 120 Hz refresh rateom. Ukoliko imate, ok, kupite Xbox X, ali oni koji ima para da da fazon 3000 evra za takav televizor, imat će fazon i da 500 evra za novu konzolu, zar ne? Za nas obične smrtnike, kažem, jednostavno, totalno je ok uzeti slabiju verziju. Što se tiče PlayStationa 5, uzimite jaču, skuplju verziju, zato što ova bez diska, iskreno, osim ukoliko ste 100% sigurni da nikada nećete koristiti diskove. Ali verujte mi, doplatite tih 100 € uzmite jaču verziju, zato što jednostavno PlayStation 4 diskovi mogu da se koristi. Ukoliko imate, ne znam, PlayStation 4 sa starim diskovima, eto, možete da igrate, možete da koristite diskove, ne morate da prodajete igre zajedno sa konzolom. I to je manje više to. Znači, ljudi, nema tu šta mnogo da se priča. Sačekajte 6 mjeseci, pa tek onda možemo da vidimo šta je bolje i čije igre su bolje. Do tada, bukvalno hype, ko voli jedne kupit će jedne, ko voli druge kupit će druge. Iskreno, Xbox jako dobar ove sezone, može čak bolje od PlayStationa. PlayStation standardno dobar, malo slabija konzola, ali mislim imaju te neke ekskluzive koje će izgleda biti dobre. Gomila japanskih JRPG-eva, ako želite, ako volite japanske igre, jednostavno PlayStation je jedini izbor za to. I da, bit će zanimljivo, bit će zanimljivo. Društvo, recite mi što mislite u komentarima o tome, a mi se vidimo neki drugi put. Pozdrav!